Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo ovu iracionalnu jednačinu. Kod ove iracionalne jednačine imamo sa leve strane jednakosti treći koren, a sa desne kvadratni. Cilj nam je što pre da se oslobodimo tih korena. Pre nego što se oslobodimo tih korena, potrebno je da vidimo i koji uslovi važe prilikom rešavanja ove iracionalne jednačine. Kada imamo treći koren, sve ono što se nalazi unutar trećeg korena može da bude i pozitivno i negativno, može da bude jednako nuli. Tako da bukvalno ovo da x plus 3, na primjer, bude veći ili jednako nuli, to nećemo uzimati kao uslov, jer može broj unutar korena da bude negativan. Ali kod kvadratnog korena, obavezno sve ono što se nalazi unutar kvadratnog korena mora da bude veći ili jednako nuli. Dakle, jedini uslov koji imamo u ovom zadatku da to x minus 1 mora bude veći ili jednako nuli. Jednostavno, kad prebacimo ovu minus jedinicu sa druge strane, imamo uslov da x mora da bude veće ili jednako od 1. Sad, ajmo da se vratimo na zadatak. Cilj je što pre da skinemo ove koren. Imamo treći koren, imamo kvadratni koren. Tražimo najmanji zajednički za 3 za 2, najmanji zajednički za 3 za 2, najmanji zajednički sadržala za 3 za 2 je 6, tako da ćemo celo ovu jednačinu i levu i desnu stranu da dignemo na šesti stepen, pa imat ćemo treći koren iz x plus 3 na šesti stepen, da je jednako kvadratnom korenu iz x minus 1 na šesti stepen. I šta dobijamo ovde? Ovo se praktično podeli, 6 podeljeno sa 3, to je 2, znači imat ćemo sa leve strane x plus 3, pa sve to na kvadrat. Nemojte to da pišete kao x na kvadrat plus 3 na kvadrat, to nije tačno. Da je jednako isto ovde 6 kad se podeli sa 2, dobije se 3, dakle dobijemo da je to x minus 1, pa sve to na 3. Opet nemojte se prevarite da pišete to bez zagrada kao, ne znam, x na 3 minus 1 na 3 ili kao x minus 1 na 3. Dakle, morate da obuhvatite zagradom ceo taj izraz i da dignete na taj stepen. I sad ovde kvadriramo, znači ovde primenjujemo formulu za kvadrat binoma, ono prvi na kvadrat plus dvostruki prvi puta drugi plus drugi na kvadrat. Dakle, imat ćemo da je to prvi na kvadrat plus dvostruki prvi puta drugi i plus drugi na kvadrat. A sa desne strane imamo kub razlike, dakle, to je ona formula prvi na treći minus trostruki prvi na kvadrat puta drugi plus trostruki prvi puta drugi na kvadrat i minus drugi na treći. Ajmo sad to malo da sedimo, dakle to je dalje jednako x na kvadrat, ovde množimo ovu dvojku i trojku pa će to biti plus 6x plus 3 na kvadrat, to je 9, da je jednako x na treći. Ovde imamo minus 3x na kvadrat, zatim imamo plus 3x. Ovo kad se množi sa jedinicom ili sa 1 na kvadrat, to izostavljamo. To je sada dalje jednako, možemo sve da prebacimo sa jedne strane jednakosti, recimo sve da prebacimo sa desne, sa leve će ostati 0, znači imat ćemo da je to x na treći minus 3x na kvadrat plus 3x minus 1, ovo sve prebacujemo, menja se znak, dakle bit će minus x na kvadrat minus 6x minus 9. Ajmo sad to da sredimo, dakle imamo x na treći, imamo minus 3x na kvadrat i minus x na kvadrat, to je minus 4x na kvadrat. Onda imamo plus 3x i minus 6x, to je minus 3x i imamo minus 1 i minus 9, to je minus 10. To treba da bude jednako nuli. Sad kad dobijemo ovako neku jednačinu koja je jednaka nuli, kada ovde kod x sa najvećim stepenom nemamo ništa, odnosno imamo koeficijent 1, onda možemo da pretpostavimo da će barem jedno od rešenja biti ono koje može da podeli ovaj slobodan član, odnosno minus 10. Šta to sve može da podeli broj 10, odnosno minus 10? Jedinica može da ga podeli, dvojka može da podeli desetku, petica može da podeli desetku i sama desetka može da je podeli i mogu to isto da urade i ti brojevi samo ovako da budu negativni. E, potrebno je sad da uzmemo ove brojeve i da ubacujemo i da pogodimo koje rešenje bi tu moglo da bude. Neverovatno će biti neko pozitivno rešenje zato što imamo ovde puno minuseva, recimo možda 2, da vidimo da li je dvojka rešenje ovoga, znači umesto x-a pišemo 2. Ajde, neću to da pišem primenjući bezuov stav, nego ću ovako direktno da ne komplikujem zadatak. Dakle,
pišemo 2 na treći minus 4 puta 2 na kvadrat minus 3 puta 2 minus 10 da je jednako nuli. 2 na treći 8, 2 na kvadrat je 4, 4 puta 4 je 16, minus 3 puta 2 je 6 i minus 10 je jednako nuli. Ovo neće biti jednako nuli, bit će neko negativno rešenje. Brzi me sada ga izračunavam. Znači dvojka neće biti rešenja, ma probamo peticu možda. Peticu kad ubacimo imat ćemo da je to 5 na treći minus 4 puta 5 na kvadrat minus 3 puta 5 minus 10 da je jednako nuli. 5 na treći je 125 minus 4 puta 5 na kvadrat je 25 minus 3 puta 5 15 i minus 10 da je jednako nuli, odnosno to je 125 minus 100 minus, minus 15 minus 10 je minus 25 da je jednako nuli. E ovdje se zapravo dobija to rešenje, dakle imat ćemo da je nula jednaka nuli. Dakle, petica je rešenje ove jednačine trećeg stepena. S obzirom da je petica rešenje te jednačine, to znači da mi tu jednačinu možemo da podelimo sa x minus 5 i da dobijemo neku kvadratnu jednačinu od koje ćemo također da tražimo rešenje. Dakle, delimo ovo sa x minus 5, x na treći delimo sa x, to će biti x na kvadrat, sad množimo x na kvadrat sa x, to je x na treći, množimo x na kvadrat sa minus 5, to će biti minus 5x na kvadrat, menjamo znak, sabiramo, ovo se poništava, 5x na kvadrat minus 4x na kvadrat, to je x na kvadrat, znači imat ćemo x na kvadrat minus 3x, spuštamo, delimo x na kvadrat sa x, to će biti plus x, množimo ovo x sa x, to je x na kvadrat, množimo x sa minus 5, to će biti minus 5x, menjamo znak i sabiramo x na kvadrat minus x na kvadrat, to je 0, 5x na kvadrat minus 3x, to je plus 2x, spuštamo ovu minus desetku, delimo 2x sa x, to će biti plus 2, množimo dvojku sa x, to će biti 2x, množimo dvojku sa minus 5, to je minus 10, promenimo znakove, sabiramo i dobijemo da nema ostatka. Dakle, sad našli smo da je jedno rešenje naše bilo 5, dakle prvo rešenje ove naše iracionalne jednačine 5, sad ćemo probati rešavanjem ove kvadratne jednačine da nađemo preostala rešenja. Dakle, tražimo x1, 2, to će biti jednako minus b, b nam je ovdje jedinica, c je dvojka, a je jednako 1. Dakle, rešavamo kvadratno jednačinu ono minus b, to je minus 1 plus minus koren iz b na kvadrat, to će biti 1 na kvadrat, odnosno 1 minus 4 puta a, to je 4 puta 1 i puta c, to je puta 2, 4 puta 2 je 8, kroz 2a, odnosno 2 puta 1, to je 2x1, 2 će biti jednako, minus 1 plus minus koren iz minus 7 kroz 2. Dakle, ova sad kvadratna jednačina neće imati realnih rešenja. Dakle, jedino rešenje koje prihvatamo je ovo da x1 jednako 5, da li ono zadovoljava uslov? Zadovoljava uslov pošto je uslov da je x veći ili jednako 1. Pa čak i kad uradimo proveru, trebalo bi da ispadne to tačno. Znači imamo treći koren iz, umjesto x pišemo peticu, znači treći koren iz 5 plus 3 treba bude jednako kvadratnom korenu iz 5 minus 1, odnosno treći koren iz 8 treba bude jednako kvadratnom korenu iz 4. Stvarno treći koren iz 8 je 2, kvadratni koren iz 4 je 2, dobijamo da je ovo rješenje tačno. I time smo rešili ovaj zadatak. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.